Istorija i demografija nas uče da su se obe večite. Sele se narodi, porodice, pojedinci. Pokretači su ratovi, ekonomija ili lična potreba za promenom. Migracija selo-grad je uobičajna. Kada ljudi iz grada odu na selo, otkrivaju želju savremenog čoveka da se vrati prirodi. U ovom izdanju upoznajemo Vučeliće. Radili su u gostiteljstvu, Milutin je služio i Gadafija. Sada sa ženom Zlatom gradi veliku farmu na Radan planini. Nikoliće, Ana iz Užica, Miloš Zemunac, žive svoj san na Rtnju, iznad Sokobanje. Draganu Tomić-Pilipović, menadžerski posao u velikim kompanijama, zamenila je za miran, kreativan život u selu Vrmđa. Dobar dan. Evo, nekako vas nađo smo ovde, 1000 metara skoro. Dobro došli, jeste, 1000. Kaže, Vučelići se vratili iz Beograda i ovde uživaju. I sad nije baš lako doći do vas. Pa, nije baš. Ali kad se dođe, stvarno uživancija. Drago mi je. I kako izgledao taj put? Prvo selo, grad, pa onda grad, selo. Pa, otišao sam iz sela kao mlad od 20 godina, jer tada nisu bili uslovi za život ovde, morali smo, kako se kaže, trbuhom za kruhom, svi smo išli tamo, e onda, kad je prošao taj radni vek, onda su se vratili ovde na starinu, obnovili malo, kao što vidite. Pa nije malo, vidimo da je mnogo. Pa dobro. I sad, da li je tačno da u stvari ste u jednom trenutku imali jednu priču sa brzom hranom, a onda vaš sin koji sad živi u Americi je preneo tu ideju da je u stvari biološki vredna hrana priča budućnosti i da je to neka vaša nova stanica u životu? Jeste, jeste, tačno je, tačno je. Zahvaljujući sinovima, odlučio sam se na to. I vidimo ovde i mangulice, vidimo ovde stare rase i ovaca, koza, kokoške. Da, da. Kokoške, misirke, čurke, mangulice, stare sorta svinja, stara sorta ovaca. U planu je da to malo proširimo u budućnosti, pa će da vidimo sad. Vidimo jedan tu veliki objekat i to će biti za sistem, u stvari, krava tele. Angus je životinja koja tu treba da se usvoji. To je to na ideju vaše dece? Na ideju moje dece, da, pogotovo ovog mlađeg sina iz Amerike, da. To je njegova ideja. Pola onog objekta će biti te krave, angusi, a druga polovina ovce. I šta sad on kaže, pošto ima iskustva tamo, da su oni daleko došli u toj industrializaciji, da je hrana počela u stvari da pravi bolesti? Upravo tako, upravo tako. Baš tako. Zato si odlučili na ovako nešto. I on također želi da se vrati ovde, u stvari i sebi pravi bazu. To mu je životni san, da. Kad se vrati ovde, da se vrati ovde živi. Kada završi sve što je naumio, Milutin planira da njegova farma bude mesto susreta svih Vučelića, rasutih po zemlji i svetu. Sve goste upućuje da obiđu Đavolju Varoš i Caričin grad, turističke bisere ovoga kraja. Zlato, i vi ste rodom iz ovog sela, pa kako ste vi prihvatili tu odluku da se vratite u selo? Pa bilo je dosta teško, ali suprug je tako odlučio i deca naša i... Došli smo i onda sam shvatila da je ipak ovde bolje za nas u tim godinama. Posle 50 godina ja mislim da
za čoveka nije više Beograd ni gužva. Mi smo radili u ugostiteljstvu i dosta je to bilo naporno i noću svakog dana i praznikom. Jeste malo bilo teško što smo tamo ostavili porodicu, ali oni dolaze stalno, stariji sin sa porodicom. Pa oni kad su bili mali, Dalibor i Nikola su u stvari baš kod vaših oni roditelja. Oni su dolazili kod mojih roditelja sa mnom po celo leto, budu po dva meseca i oni su zavolali selo malih nogu. I onda kad smo mi ovde došli, oni dolaze. Svaki mesec dolazi naš ovaj stariji sin i porodica kad god, supruga i... Amerikanac, on kaže prvo kad sleti, šta kaže, šta bi volao, gde da dođe? Prvo kad sleti, kaže, doće pod njegov radan. Pod Radan Planin, to je znači to je ovde našo. Kod roditelja u ovoj kući. A ja se rodio moj suprug. Mm-hmm. Unuci strašno vole da ovde borave, oni jedva čekaju da dođu, oni svaki raspust, svaki praznik dolaze. I vaše veliko iskustvo u gostiteljstvu u stvari pravi jedan dobar put za seoski turizam. I šta ćete vi da spremate vašim gostima? Pa što je ova domaća jela, što je moja majka spremala, baka. Ili imate te recepte? Pa imam. To u glavi svojoj imam sve. I šta se u stvari jede? Pa pite, pogače, razljevnice, onda neki prijesna što je moja majka spremala. Uštipak, to je... neko jelo što se peče, to je neka vrsta pite. Ali ono što je sigurno, to je hrana iz ovog kraja, ima ukuse da, da, i mirice. Da, sira, kajmaka, mleka, jaja se stavlja u prašu. I vredne da, hrane. Sve. Selo Vrmđa poznato je i kao čuvar carskog druma, selo Latinog grada, mesto na tri brda i dve doline. Naziv je dobilo od reči Vrm, što znači mesto sa mnogo izvora, a koristilo se kada je trebalo reći navrnuti vodu ili ako iz oblaka vrne kiša. Zanimljivog je imena, a još zanimljivije zbog činjenice da se seoskoj zajednici od 570 stanovnika već godinama pridružuju ljudi iz gradova. Za sebe kažu da su novi talas. Žele da žive, rade i grade prirodno baš ovde u zagrljaju Rtnja. 2014. u Vrmđi je rođeno 6 beba, što je lepa i retka vest za srpsko selo. Ana i Miloš već 6 godina dišu punim plućima. Sagradili su kuću i salu za vežbanje, a možda već sledeće godine i hotel od slame za goste željne prirode. Ovde vrmđaju samo dobre ideje. Kruži i materija i energija. Ovako svaki dan u Rtenskom centru zdravog života. Skoro svaki dan. Svaki dan se vežba, svaki dan se gradi, svaki dan se živi punim plućima. Kakve su ovo vežbe što smo sad imali prilike? Ovo su malo zdravstvene vežbe, malo borilačke vežbe, malo vežbe kontakta, malo vežbe osjećaja partnera i tako. Bračne vežbe. Ujutro ili neko doba dana, kako? Pa ujutro je jako dobro, a može i u bilo koje doba dana. I ovako kad je hladnije vreme, vi ste sebi obezbedili ovde malu salu za vežbanje, a preko leta se koriste sve ove blagodeti Rtnja. Da, priroda je široka ovde. Najlepše je raditi napolju, najlepše je vežbati napolju, a ove, kad je ovako hladnije, onda malo unutra. A da bi sve bilo onako kako jeste od prirode dato i gradnja je takva i vi ste nekako... Pa da, evo baš može da se vidi, ova sala je baš nekako u procesu, negde smo na sredini radova, tako da prozori su skroz novi, ali cela ispuna je od bala slame. Posle se malteriše blatnim malterom i krečnim malterom, posle izgleda kao da je sve, mislim kao da su čvrsti zidovi od čvrstog materijala, ne može da se prepozna da je unutra baš bala slame. I ovi zidovi su mnogo, mnogo veća izolacija, mnogo prijatniji da se vežba tu. Zidovi dišu, nisu zatvoreni kao oni stanu, blokovski, kao betonski i tako dalje. Da. A kakva je energetska efikasnost, recimo evo sad zimi, grejanje, da, kako pa samim tim, čim je zid od pola metra, samim tim energetska efikasnost je daleko
daleko bolje. I nekako je, što je zid deblji, to je termalna masa, znači ono što zagreva, što prima toplotu i onda odaje, je veći i zadržava bolje toplotu. Sad jedna specijalna masaža, pa da nastavimo dalje po vrmči. Akupresurna masaža, oslobađamo energetske kanale voljnog aspekta, znači idemo preko leđa i oslobađamo protok energetskih kanala. Često pričamo o tome da nam selo pati od neženja i da nema mladih koji dolaze na selo, a vi baš niste takav primjer. Ja baš mogu da organizujem, napravim agenciju. To mi je možda još jedna, dobra ti je ta ideja. Mi nismo takav primjer, ali nama je pre svega cilj, mi živimo na planini i cilj nam je da ljudi dolaze kod nas i da ovo za par godina postane jedan zdravstveni centar. Zašto zdravstveni centar? Kad pomisliš da li imamo zdravstveni centar, nemamo. Imamo centar za bolest, za lečenje bolesti, ali nemaš centar za zdravlje. I to nam je cilj, da imaju ljudi jedno mesto za ljude koji imaju selo, koje nemaju svoje selo, da mogu uvek da se vraćaju ovde, da dolazi i da osjećaju ovo kao svoje selo. Miloš, ja imamo 60 ari placa, a to je mnogo više, to ti je kao penthouse, razmisli, samo nemaš zidove. E sad, pošto mi volimo da imamo u umu zidove, volimo i u stanu, mi volimo da smo u zidovima. Što više zidova, a to ti je i unutrašnja geografija s polja i iznutra ista. Da, znaš, tako da ako ti imaš mnogo zidova unutra, da, ti u stanu voliš zidove. Ima ljudi koji malo teže ka slobodoumlju, pa oni razbijaju zidove, da, i prosto imaju manje zidova u kući. A vidi ovde. Ovde, i čak nam i kućite na drvet, nema zidove. Ovde ništa nema zidove. Ovde je sve čista kvadratura, razumeš, da, ari, i onda, da, možeš da plešeš. Sve je otvoreno, um je otvoren. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo, ajmo. U tu priču bez zidova. Ajde, hoćemo ajmo. Dole. I vidiš, ovo je naš toalet. Ovo je, sve smo mi ovo pravili, a ono što je specifično jeste kompostni WC. Znači, ideš u WC, završiš i uzmeš piljevinu, znači piljevinu, i posipaš po sadržaju. Ta piljevina jako brzo taj neprijatan miris povuče, vidiš, znači toka. Jer sad neko preteruje, pa nema potreba se preteruje. Da. I to ti je sve. Kada se napuni kanta, kompost je, znači, ograđen, jedan izolovano mesto na placu koje dve godine stoji, i nakon dve godine to naš izmet postaje naš đuprivo za njivu. I onda tako da ništa nije, znači ništa nije beskorisno. Sve kruži, svuda energija kruži, znači kao što kruži u telu, pa smo radili masažu, pa tako kruži i oko nas, pa onda imamo u prirodi plac, pa onda imamo odnos nas i životinja, pa onda imamo malo pčela, pa imamo malo koza, pa imamo svega, znači sve što možemo da sve što može da obogati ovaj plac, nekako gledamo da je prisutno ovde. Svaki godin si bašta pomalo razvija, pa svaki godin posadimo neku voćku, pa ove godine smo stavili malo malina, kupina. Znamenito je selo samo po sebi, mislim, po svim nekim i lepotama i blizini Rtnja, pa imamo stari grad, rimski, pa jezero, znači sve su to neke stvari koje su naravno doprinele da dođe još ljudi, i ideja da tu ima mladih ljudi koji su iz nekih gradova došli i pokušavaju da žive neki seoski život. Da. Mislim, to nije seoski život kakav žive meštani, ali to je jedan spoj. Da, da, u stvari ste u nekoj vrsti simbioze. Da, da. Ja bih sad da odem do Dragane, koja je na neki način pokrenula možda tu ideju Rural Huba ili je možda stavila u neki kontekst kao... Pa, a sad Rural Hub, to je sada jedan poseban koncept, jer svako od nas ko je došao ovde donao je neki neki svoj koncept. E sad, mi smo, pošto smo zajedno došli kao ekipa, ali smo se razdvojili na više strana i onda tu ima zaista najrazličitijih ideja, da, ali u onim idejama kojima možemo da sarađujemo, mi sarađujemo, u kojima ne, tu smo sami, svojim smo. Tako da, eto, ali pozitivna je ta razmena i to, taj odjek koji kaže drugim mladim ljudima da
može to. I poenta bi bilo da se ne dešava to samo u Vrmđi, nego da se dešava svuda, ima mnogo lepih mesta i sela u Srbiji. Koja su pusta. Da. Dobro, a gde ćemo se naći posle? Kod Ose ćemo se naći, kod komšije. Dobar dan. Dobar dan. Dobro došli. Bolje vas našli. Eto. Ja sam čula da se ovde vrmđaju ideje kod vas. A, pa tako je, pravo ste čuli i na pravo mesto ste dobro došli. Izvolite. Evo, ja volim da se raskomotim. Ajde. Pa da vrmđam. Ajde. Kada menadžerka za ljudske resurse napravi sama svoj prvi sok od svojih drenina, a onda podstakne i selo da svoje proizvode u stvari plasira na jedan drugačiji način, to se zove vrmđanje. Boga mi da. Neuporedivo je taj aspekt u smislu da se jedan poslovni sistem treba uporediti sa jednim prirodnim sistemom, ali sistem kao sistem ima zajednička pravila funkcionisanja koje, eto, ti si to prepoznala u smislu tih nekih organizacionih veština, ali i razvojnih veština. Je li to našem selu potrebno generalno? Itekako, itekako. I u smislu da ja mislim da čak i naše vrmđanje ideje je toliko atraktivno baš zato što dolazi do tog spajanja i do sinergije. Malo pre smo čak i pričali, moje nije da se ja u selu pokazujem da sam ja najbolji seljak ili da sam najbolji proizvođač u određene vrsti hrane. Zato što to nije moj potencijal. Ja to nisam odrasla na selu. Mada je svako drenje dobro. Pa mora. Koliko je ljudi sad u vašoj zajednici i u stvari šta je ova ruralna zajednica? Je li to neka vrsta zatvorene plemenske zajednice? Šta znači to rural hub? Komuna. To, komuna. Kako ovaj... Ne, to nije zatvorenog tipa, niti je komuna koja se zove formalnog tipa. Ja to isto moram da naznačim. Znači, rural hub je jedan, aj kažemo, koncept socijalnog preduzetništva. Zašto kažem socijalnog preduzetništva? Iz razloga zato što Rural Hub nudi, koristi određeni biznis model da reši određena društvena pitanja, a da to bude na održiv način za očuvanje prirode. Hoćeš jabukicu? I to ovo domaću. Domaću. To su njene jabukice, to je ona skupljala. Znači, ovo sad što vidite ovde je poslovni prostor koji omogućava svim onim ljudima koji žele da rade u prirodi da mogu da dođu da koriste ovaj resurs. I on je poznat sada u poslednje vreme kao co-working, ta. U suštini, Rural Hub znači da okuplja sa druge strane zajednicu ljudi koji imaju i slične interesovanja, u ovom slučaju to je ruralni razvoj. Kako je sa druge strane se taj biznis model prevodi u nešto što brine o društvu i zajednici je što ja kroz Rural Hub ne koristim svoje resurse za smeštaj, ishranu i kulturni i turistički sadržaj. Mogu, ali ne želim. Ja želim da vi odete da spavate kod Sneže i kod Joce. Hoću da odete kod Sunčice i kod Saleta da vidite kako oni hrane imaju, koje trave skupljaju. Hoću da odete i kod naših ljudi koji imaju sir. Znači, nije poenta u tome da ja predstavim sebe, nego je poenta, znači, da taj novac ode tamo gde treba i gde je najpotrebniji. O, dosto! Ej! Ajde! Ajde na kapiju! Katran, moraš da mi objasniš čemu katran služi ovcama. Ajde, evo ti donela, vidi kakav, da li je dobar. Vidi, otvori. Uuu, kako je džabe, moramo da bude. Jeste, nije džabe, čuvat ćeš i ti nama koze. Ajde. Vidi kakav je katran, ispričaj mi zašto katran. A ne za ovce. A šta radiš sa njim? Na čaponci. Za čaponci? Pomaga, odmah bolje na ovce. Vi ovde imate najveće stado u selu. A, jeste. Koliko ovaca? 65. 65? 75. 75? I kako ide? Pa dobro. Dobro? Da, da. Jer se prodaju? Pa prodaju se i ide za Beograd. Za Beograd? Da. Svaka čast. Pa nego šta? Koliko si dobio jaganjaca? Red? Ja. Da. 80 i nešto. Da. A 55 mi se vinjile. A... 6 mi vinjile. Hoćemo da vidimo. A zašto vam je ovaj katran? Kako se on koristi onda? Pa za čaponjci, jer ko ja krivim, ja to unem, čistim i namažem i ono sa dva dana i prođe. A, kao upalu, da bi... Upalu dobije. Znači to je. Aha. Pa ima pomoć od ovih novih komšija. Ja. Ništa bez Užica. Ne. Ne bi on i mogao da je pomaže čaponke da nema katrana iz Užica, eto ti. Ajde. Vi ste ovde starosedelci? Da. A ovi novi komšije što su došli? Dobri. Milos, uvek dobar, za mene.
Idemo do Radosavljevića. I oni su starosedeoci, ali među njima ima i Parižana. Idem ja sa mamu i sa babu i... Kudovci. Da. Ne. I mi trupimo drva. Idemo, ja idem sa Noleta kod krave, radim tamo. Ja idem i sa Noleta na štrugaru, režem. Pa ovakvog unuka samo poželeti. Idem sa babu i čuvam ovče. Idem sa zadu u planinu. Šta će da bude on kad poraste? Šta šumar, kaže deda? Šumar. Ali nama je to tradicija za po šume. Aha. I mora i ovdje ide. Malo šume, malo poljoprivreda. Malo poljoprivreda, malo režemo, malo radimo. Sva stari smo. A šta kažete za ove mlade što su došli ovdje u Vrmđu da malo, da ožive selo? Jako su dobri ljudi svi. Svi. I vole na selo. Preko 30 doma, mislim, kuće kupene. Sve su dobri ljudi. Aha. Dobri ljudi dolaze. Nemamo problema sa s njim nikako. Jel misle da će to malo da unapredi starosedeoce, pa, da da neku oće, novu početku? Da nisu oni, selo bi ubrzo bi se zatrlo. Uh-huh. Ali dok oni, evo, ovo će živi malo selo, ima malo tu turizam, ima malo, imamo prirodu lepo. Da. I zato narod dolazi. Da. A i mi nismo loši mnogo ljudi, zato i oni dolaze, a i oni nisu loši i tako se slažemo sa njih. Sve se nekako sklopilo. Da. Ovo tu i Amerikanca, da. I Italijana i svi. Aha, da. Znači Vrmđa je nekako sve tu malo. Pa da, jeste. Lazo, gde si se ti rodio, kaži i to. U Pariz. I šta je vas u stvari navelo da se iz Pariza vratite u Vrmču? Priroda, selo, najviše zbog dece, zato što tamo su bili kao, kako da kažem, kao u kavezu. A ovdje je sloboda, priroda i eto, rešili smo ipak da se vratimo u selo. I danas Jelka je već Okićeva, da. Slavi se rođendan. Da, slavimo rođendan i tako. Jeste, vi kad pitate šta bi bilo da ste ostali tamo, jeste se pokajali? Ne, nijednog trenutka, ne. I komšija Vlada bio je u Francuskoj pre nekoliko dana u proizvodnji mlijeka, stalno se usavršava. Krave čuvan u otvorenom sistemu, a kukuruz, pšenicu, lucerku i seno im ubire sa 40 hektara zemljišta. Ima najveću farmu u Sokobanjskom Ataru. Od 47 grla 17 je na muži. I mleku svakog drugog dana proda 760 litara mlijeka ekstra kvalitete. Šta kažu Francuzi? Pa i kod njih je isti problem kao i kod nas. Zadnjih dana kad smo krenuli baš i oni imali nekih demonstracija u vezi cene mlijeka, u vezi svega toga. Koliko znači, je kod njih? Pa kod njih je cena kao i kod nas 30 dinara, možda je kod nas i malo bolja cena. Uh-huh. S tim što oni imaju ogromne razlike i u premijama. Davanje po hektaru. I po hektaru i po grlu, ali niko od njih nije hteo da nam kaže koliko mu je po grlu i po kravi, ali smo ustanovili da sa takvom mehanizacijom koje posjeduju da oni imaju ogromno primanje, da je to ogromna razlika od nas. Ali od zato su im i farme mnogo više okrenute k ovom slobodnom sistemu i svaki delić pašnjaka koriste i zasejavaju ih i tu je ekonomija. Ove farme što smo mi posjetili, to su prosek farme ide do 12.000 litara, 11, 9, znači te krave ne idu na pašu. Uh-huh. Kod jednog farmera samo krave idu na pašu, ali to krave koje su za sušenje. Ali pored puta gdje smo sve bili, mi smo bili u tom delu gdje najviše ima farmi krava, maksimalno su iskorišteni pašnjaci. Svaki deo koji ne može da se iskoristi u bilo kojoj drugoj proizvodnji, on se koristi za pašnjake, što kod nas ništa nije iskorišteno. Uh-huh, uh-huh. Koliko bi to moglo se promijeniti? Evo u Vrmđu dolaze i novi mladi ljudi, jel znate nekog iz ove nove zajednice, oni kažu za sebe da su novi talas. Ovo što sam vidio da se bave tom ekološkom proizvodnjom tamo hrane, to je nešto drugo, a u stočarstvu ne znam da će neko doći sa strane da radi. To je posao od jutra do sutra. Znači tu ne može da se dođe i da se kaja danas smo završili. Jesmo za danas, ali je sutra novi dan i sve iz početka. Da. Pitanje, ne kažem da ne postoji verovatnoća, ali ne znam, vidit ćemo da dalje. Dobro, ako se neko odluči, kod vas po savjet. To nikakav problem nije. Predstavljamo
Predstavnici Asocijacije poljoprivrednika zatražili su od vlade Srbije da produži trajanje prelevmana za proizvođače mleka koji ističu krajem godine. U suprotnom, domaće tržište preplaviće proizvodi iz uvoza, što će dodatno urušiti domaće proizvođače jer još nisu postali dovoljno konkurentni. Proizvođači su istakli da je cena mleka sada niža nego 2014. godine, a da cene gotovih proizvoda još nisu smanjene. Prema njihovim rečima, Srbija ima šanse u mlečnom govedarstvu ako porodično gazdinstvo bude podržano kao nosilac razvoja poljoprivrede po uzoru na razvijene evropske zemlje. U Ministarstvu poljoprivrede rečeno je da će odluka o ukidanju prelevmana biti doneta iduće nedelje. Seta pšenice u Srednjem Banatu ove jeseni odvijala se u tri faze. Predviđeni plan od 50.000 hektara nije ostvaren. Zasejano je 10% površina manje. Pšenica zasejana u optimalnim rokovima spremno dočekuje predstojeću zimu. Pšenice koje su posejane krajem novembra, tu negde oko 20. novembra, nisu još počele ni da klijaju, ni da niču i njihov razvoj i nicanje zavisi dalje od vremenskih uslova, pre svega od temperature vazduha i temperature zemljišta. U Srednjem Banatu kasni se i sa dubokim oranjem. Od 200.000 hektara, koliko je trebalo u zoretove jeseni, duboka braza je stigla tek na 50% ovih površina. Posao ide dosta otežano. Treba da uzoremo preko 100 hektara. Najveći problemi su tokom 2016. su bile velike padavine i zemlja je jako utabana i jako ide teško oranje. U principu potrošnja je velika i jako se teško oranje. Na pojedinim njivama još uvek ima vode? Pa, neke nećemo moći da uzoremo ni do proleća. Idemo čamce. Privredna komora Srbije uputila je javni poziv predstavnicima mesne industrije u Srbiji da učestvuju u prvom takmičenju za najbolju srpsku kobasicu od mesa sa domaćih farmi. Cilj takmičenja je unapređenje konkurentnosti domaćih proizvođača, izgradnja brenda Srpska kobasica i prepoznatljivost domaćeg proizvoda od mesa sa potvrđenom dodatom vrednošću. Prijavljivanje za takmičenje traje do 9. decembra. Proizvodnja srpske kobasice prema propisanim uslovima trajaće od 12. do 22. a 23. decembar je krajnji rok kada takmičari treba da dostave proizvode na procenu komisiji u Institut za higijenu i tehnologiju mesa u Beogradu. Da li zbog subvencija od 7.000 dinara po grlu ili 7 dinara po litru mleka, sve veći broj Banaćana osniva farme koza. Milan Ćuk iz Banatskog Karađorđeva ima stado od 120 koza, a da je ovo perspektivan posao potvrđuje i ostanak na selu njegovog sina i ćerke. Ima li šanse za mlade na selu, pogotovo oni koji žele da se vrate? Pa mislim da ima šanse, ali trebala bi možda neka polazna osnova. Mi smo imali sreće, brat i ja, vratili smo se na selu, on je završio poljoprivredni fakultet, ja management, što je otac imao farmu koza. I onda je on došao na ideju da pravimo sir, tako da se sad bavimo proizvodnjom etno sireva pri gazdinstvu. Na Novosadskoj produktnoj berzi ove nedelje cena kukuruza je u blagom porastu i iznosila je 15,8 dinara po kilogramu. Prosečna cena pšenice iznosila je 17,6 dinara po kilogramu i u blagom je padu. Sojina sačma se prodavala po ceni od 44,8 dinara za kilogram. Cene su bez PDV-a. Za proizvodnju biološki vredne hrane potrebno je biološki vredno biljno hranivo. Zreo stajnjak, na primjer. Za mnoge odgajivače stoke, stajnjak je otpad koji treba skloniti. Iza ovoga katanca su oronuli objekti za odgoj svinja i junadi. U uvali je laguna sa približno 20.000 metara kubnih stajnjaka skriven ispod trske i korova. Ovo je stajnjak pored šabačke ergele konja. Konjski stajnjak je dobar materijal za spremanje glistnjaka. Kako sačuvati životnu sredinu i da li je moguće manu prevesti u prednost? Ovo je centralno postrojenje za preradu otpadnih voda grada Šapca, jedno od savremenih postrojenja koje smo uradili zadnje godine.
Znači, cilj ovog postrojenja je da te otpadne vode na adekvatan način preradi u cilju dobijanja prečišćenja vode koja kao takva može da ide u recipijent i neće da izazove postupke eutrofikacije sistema, odnosno zagađenje nutrijentima. U samom procesu se javlja i mulj kao nus proizvod koji je određen sadržaja, ima veliki procenat vlage, ali taj mulj, iako je otpadni mulj, on i dalje ima svoju primjenu. Mulj se može koristiti za dobijanje biogasa postupkom digestije, znači dobija se metan koji pomoću gasogeneratora može da se prevede u električnu energiju i to je takozvana zelena energija. Čvrsta faza mulj opterećuje ovaj posao. Mesečno se izdvoji oko 400 tona mulja sa manom. Udao vode je preko 70%. Mulj nema udeo teških metala koji prelazi prirodni fon. Zato se može koristiti za uzgoj šuma i cveća. Za efektivno korišćenje u ishrani uzgojnog bilja, mulj je materijal za mešanje sa biljnim ostacima i sirovim stajnjakom za spremanje komposta ili hrane za odgoj glista. Kao dar, ovu masu treba da koristimo za rekultivaciju pepelišta. Termoelektrana i pepelište na ušću nisu daleko od Šapca. Ako u mulju otpadnih voda raste i razvija se paradajz, koliko je moguće da iz starih laguna stajnjaka raste i drugo povrće? 21. vek je proglašen vek komposta. U mnogim zemljama uzgajivači ne mogu uzgajati useve za seme ako ne koriste organsko-mineralna biljna hraniva. Zato se organizuje i proizvodnja humusa pod utvrđenim uslovima korisnika usluga i materijala. Za predatu tonu biljnog materijala dobija se tačna masa komposta. U selu Mala Vranjska kraj Šapca formiran je centar za preradu stajnjaka. Prikupljanje, kompostiranje stajnjaka, uselenje glista u njega i po priznatom postupku spremanje glistnjaka. Pasterizacija je posljednja radnja u ovom lancu. Ceo proces traje 750 dana. Stajnjake iz seoskih dvorišta, napuštenih farmi i ergele. Ovo su organska biljna hraniva koja koriste uzgajivači biljaka u Srbiji. Kompomaks je ime za glistnjak. Kompostin je ime za kompost spremljen od ostataka grožđa. Mala je razlika u ceni po hektaru, ali nije po efikasnosti i kvalitetu prinosa. Savremena tehnologija nam je donela mnoge koristi, ali nije sačuvala životnu sredinu niti duševni mir. Koliko bi bilo korisno da imamo ovakve biološke centre u regionima? Gde završava proces spremanja glistnjaka i komposta, počinje spremanje tečnih biostimulatora regulatora najviše u Japanu, Sjedinjenim Američkim Državama, Rusiji i Srbiji. Ali to je jedna druga priča. Deda Mio, ima li brašna ovde kod vas? Molim, ima brašna, ima brašna. Ima koliko god hoćete, baš se nadam da dođe neki da ostavi neku paru. U zimsko vreme. Ovako i u zimsko vreme? Zimsko vreme, pa treba pare. Pošto je kilogram? 100 dinara i kilogram. 100 dinara? Da. Kako je to brašno? Belo kukuruzno. Belo kukuruzno. Kukuruzno, belo kukuruzno. Svaka čast. Staro seme. Naše ovdje još postoji. Jel meljete ovako uslužno meljem za ljudi iz sela? Meljem uslužno i meljem. I prodajem i tako. To je bila vodenica pa prestala, pa nestala, pa postarila i propala, pa smo obnovili i tako sad. Radi vodenica, radi preko leta i restoran. Bude ovdje dosta ljudi preko leta? Pa bude preko leta, bude. Preko leta bude baš onako
kad je špic sezone, baš bude ekstra. I sve što se proizvede u selu i ovdje sve što proizvedemo i komšije prodaju tu nešto, jedno sir, sir, rakiju, jedno drugo, domaćište. Što proizvedu jaja i tako. Znači svi imamo korisne. Znači da nekako može? Pa eto, nekako i može i mora. Nove ideje se rađaju u Vrmđi posljednjih godina. Da. Pa ovo je jedna od njih. Pa da, ovo ja pravim, mislim, u početnik sam, pravim suvenire. Ovo su mi magneti. Evo ovako, ja sakupljam neko suvo cveće. To sve presujem. I to su mi magneti od testa. I evo ovako, ovo mi je to cveće. Evo ovako, to ja sama berem u šumi, presujem i onda lepim. Ovo su domaći krastavci, znači nikad, ovo je prve godine proizvodnje, sad će da vidimo kako će to sve da bude. Znači to je sve domaća zimnica što mi pravimo, to sve naše voće i povrće, ništa nije prskano, znači sve je to organska proizvodnja, evo pravim i domaći kečap deci. I sve te proizvode lepo pakujem i prodajem gostima koji dolaze u Vrmđu kod Miloša i Jane i tako. Sunčice, šta je ovo sve? Ovo je sok od trnina. Ovo je liker. Domaći i liker. Da, ovo su drenjine. To je drenjina Miloša, to nešto. Što je to gusto? Jer vi to sve ovdje skupljate? Da. Imate neki tajni recept, Ana kaže... Šumski plod, evo ovo je trnina. E, pogledaj kakva je trnina, kao katran ovo što smo sad dosi odmah. Pogledaj kakve je. Pa eto, sok može se napraviti, može pekmen, može liker od trnjine. Ima, tu je drenjina, tu je zova, to su šumski plodovi. Ono što se kaže, što se nađe u prirodi čisto. Neprskano. Mnogo je bogatstva na Rtnju. Da, da. Šta se nađe? Šta je ovo? To je kantarion, hiperium performatum ili kantarion na srpskom. Ima još naziv, ali kantarion je se kao najčešći i najpoznatiji naziv u našim krajima. Znači ima trava od poseka, žutelja i još imamo. A ovo? To je žuta hajdučka trava ili žuti ravan. I ovi mladi kad su došli, kako se to vama činilo? Pa lepo. Pre par godina. Lepo imaš sa kim da se družiš malo, s kim da popričaš. Ja kad nemam nešto u svojoj bašti, ima dušice. I tako dođem i uzmem tako od komšija. Ovdje je jako dobro zato što ima razmjena. Znaš, nemaš ti, ima komšija, a ne moraš da ideš u market, nego vidite... Sveži celer, odličan za supu. Sad će mi ona je ukiselila kupus, pa će mi... Hoćeš da mi daš i glavicu kupusa, dušice? Čik, reci da nećeš. Pa da priča celo selo da mi nisi dala. Mirka i Tonija neki od vas prepoznaće sa Novobeogradske pijace u 44. bloku. U selu Pivnice bave se organskom proizvodnjom i uzgajaju pasulj, cveklu, šargarepu i luk. Obojica su završila Poljoprivredni fakultet u Novom Sadu. Organska proizvodnja je to nešto što nam se desilo, tako da kažem, zato što nismo ni planirali ni razmišljali da ćemo se time baviti. Jednostavno došla ideja u društvu na razmatranje i nekako sve dublje smo se interesovali za to i jednostavno u jednom momentu smo se susreli sa, tu se upoznali smo profesoricu Branku Lazić koja nam je baš dala konkretne smernice, dala nam literaturu i rekla ako ćete ovim da se bavite morate to da pročitate, prostudirate. Mi smo se bacili na posao i odmah smo sve to, znači to je bilo pre nekih 5 godina u novembru. Na početku nas je bilo 4, tako smo krenuli i zajednička nam je bila ova bašta sad. Recimo, konkretno tu da stojimo, tu smo počeli da proizvodimo, da eksperimentišemo, da vidimo kad posadimo, šta se dešava, svi ti efekti, jer dosta toga, recimo, nema baš u knjigama napisano oko organske proizvodnje, pošto je to dosta nova oblast, pa smo se tu onako probijali i razvijali. Kad smo vidjeli da sve to funkcioniše, onda sam ja registrovao 1 hektar svojih površina, pa sam se opredelio nekako igrom slučaja za mahunarka, recimo pasulj, leblebija, sočivo, naut. Tako da sam zadovoljan s tim. Mirko je novac od stipendije uložio za početak biznisa. Svoje proizvode plasiraju na tržište od interneta do Facebook stranice koje sadrži zanimljive recepte kao i brojne informacije o zdravstvenim prednostima organskih proizvoda. Svi zajedno formiramo zajedničku ponudu
i tako nastupamo na pijacama u Beogradu, Novom Sadu i Bačkoj Palanci. U Bačkoj Palanci smo mi organizatori pijace, znači mi smo napravili organsku pijacu, napravili smo prvo ekološko udruženje koje organizuje organsku pijacu, tako da to već treći godinu zaredno se održalo. Sad imamo neke ambicije da to malo uozbiljimo, možda neku prodavnicu ili tako nešto. A nedaleko od mesta pivnice neki novi mladi ljudi stasavaju u srednjoj poljoprivrednoj školi Bač, također se obučavaju za organsku proizvodnju. Svetozare, šta ima u ovom plasteniku? Pa u ovom plasteniku imamo salate, rotkvice, luk, spanač. To je to. Dobro, Đorđe, šta bi sad ovdje trebalo da se radi? Pa trebalo bi da se čupa korovi i to je to otprilike, pošto je organska proizvodnja, pa se pesticidi ne koriste. Organska proizvodnja je kod nas, da kažem, od nedavno zastupljena i to je nešto, da kažem, kod nas novo i u suštini zbog zdravlja na prvom mestu. Da bi stekli neophodna znanja, učenicima pomažu nastavnici poput Libuške Fačare, koja svakodnevno i sama stiče nova saznanja o organskoj proizvodnji. Evo, ovdje je ovaj plastenik baš u fazi čišćenja, znači završena je proizvodnja. Ovdje je bilo interesantno da smo imali paradajz u kombinaciji sa kadificom i papriku u kombinaciji sa bosiljkom, krastavca, nešto i fizalisa. Znači, skombinovali smo biljke i pokazalo se izuzetno dobro. Nismo imali ni plamenjaču, ono što karakteriše paradajz kao veliki problem. Imali smo i jako, jako malo vaši, pošto je ova godina bila pogodna za vaši. A ostalih nekakvih bolesti, štetočina nisu se javljali. Ove godine je gusenica pravila veliki problem plodovima, odnosno to su sovice, pravila su problem plodovima paprike. Interesantno je da ih ovdje praktično nije ni bilo, a paprici su napravili dosta štete. Znači, uspjeli smo na organski način nekako ipak da ih zaštitimo bez primjene herbicida, preparata. Jel to znači da sami i pravite svoje preparate kojim štitite biljke? Jeste, ovdje na inkubatoru, mi ga zovemo inkubator, jel, koji je formiran u Selenčiju, u Centru za organsku proizvodnju. Sami spravljamo svoje preparate, skupljamo u okolini, pravimo macerate, čajeve od biljaka koje tu nađemo i koji su nam potrebni i onda ih jednostavno štitimo. Dok ne krene nova tura zelene salate na oglednom imanju Srednje poljoprivredne škole Bač, u toku je čas rezidbe. Evo sad ćemo na jednom primjeru pokazati praktično kako mi to radimo sa našim učenicima. Jedan praktični čas. Hajde, krenut ćemo ovdje. Da. Recite mi ovako, ovo je koja voćna vrsta? Jabuka. Koji uzgojni oblik ovdje primjenjujemo na našoj školskoj ekonomiji? Vitko vreteno. Vitko vreteno. Podloga koju koristimo je slabo bujna i to je M9. Pokazat ćemo na jednom praktičnom primjeru kako to izgleda rezidba na našem času. Znači, formiramo kupast uzgojni oblik i krećemo od dole prema gore. Na čega trebamo obratiti pažnju? Da ostavimo što više rodnih grančica. Ovo je jedan ogledni voćnjak, parcela je ukupno oko 2 hektara. Imamo više voćnih vrsta zastupljenih, uglavnom je jabuka koja zauzima najveću površinu. Ovdje levo vidimo jedan voćnjak koji je stariji i mladi voćni zasad koji je podignut pod protivgradnom mrežom. Zatim tamo u nastavku imamo nekoliko redova još šljive, višnje, kajsije i breskve. Sve što učenici proizvedu, oni to i prodaju na obližnoj pijaci. Zarađen novac troši na udžbenike, alate, izlete i ekskurzije. A kako se stiže od proizvodnje do uspješne prerade i krajnjeg potrošača, znaju u Jedinstvenom centru za organsku proizvodnju u Selenči. Organski proizvodjači moraju biti i voliti to. Moraju biti, dati nešto od sebe u sve to. To je biznis koji ne donosi zaradu preko noći. Težak posao, ali je to stvar koja se isplati prvo samom sebi, dokažete da želite dobro sebi, a kad želite dobro sebi, samo to prenesite i drugima i onda ja mislim da je to prava stvar. Prava stvar, tako je.
Ova firma izvozi naše organske proizvode u 19 zemalja sveta. Od toga, na primjer, 95% sokova odlazi na strano tržište, dok je zastupljenost ostalih proizvoda oko 70%. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. A vi ste? Dejan Bogdanović, suprug. Dobro, prvi put ste u Vrmđi. I ovdje ste s nekom namerom. Jeste. Znači, dame odlučuju. Jeste, ovdje smo... Dame biraju. Da, pa jeste, ovdje smo sa namerom da vidimo kako izgleda ovo selo. A kako smo došli na tu ideju, pa zapravo mi smo početkom godine odlučili da organizujemo, kada uslovi za to dozvole, jednodnevne izlete po Srbiji, pre svega po planinskim mestima, jer smo ljubitelji prirode. Sa željom da upoznamo malo iz znamenitosti same Srbije, da upoznamo druge ljude, da vidimo kakvi su običaji po drugim mestima, da iskusimo nešto novo, a opet sa nekim krajnjim ciljem da nađemo možda i neku kućicu gde bi bio naš drugi dom. Jednom prilikom sam istraživajući tako koja bi to bila dobra i potencijalna mesta za život, došla do saznanja o ovom selu. Mnogo toga sam lepog pročitala i videla. I iz svega toga što sam čula, mogu reći da bi zadovoljilo sva čula. Mi smo u mesnoj zajednici od 2006. godine počeli da radimo na razvoju sela, odnosno tad smo uradili neku analizu i videli da nam selo u propadanju. Do tada jedno poljoprivredno selo, kao većina sela u Srbiji, mi smo uspeli da te godine napravimo interpretaciju sela i naša glavna strategija je bila da promovišemo naše prirodne potencijale i da to prikažemo ljudima koji su ljubitelji prirode i izazovemo interesovanje da ljudi se kod nas dosele ili kupe kuće ili da dođu na izlete. Napravili ste planinarske staze, staze za pešačenje. Mi organizujemo i razne manifestacije. Organizovali smo brske biciklističke trke pored trka planinarske pohode. Pre toga su bile vajarske kolonije. A za ovu godinu iduću planiramo jednu novu manifestaciju, festival turističko-dokumentarnog ekološkog filma. To ćemo da gledamo onda iduće godine. Pa bilo bi lepo. Dobre. Kakve su cene? Pa cene zavisi od veličine placa, od stanja kuće, red veličine neka čatmara gde zahteva renoviranje, otprilike oko 6.000 eura, neka orijentaciona cena. Pa sve to ide do nekih 10 ili 12.000 eura, sve zavisi od veličine placa i od infrastrukture na placu. Pa lepa kuća. Pa, treba da se uloži. Da, ima tu dosta za ulaganje. Ali je lepo mesto. Ja nisam toliko težila kući kao kući koliko mesto na kome bi mogli eventualno da kuću ili sagradimo ili da je renoviramo. Ima potencijala. Da. Ovde bit će posla, boga mi. Biće a koliki je plac koji ste gledali? 9 ari. Da, ovo je taj dvorišni deo. Iza ima jedna površina koja je slobodna. Dosta je uraslo. Ima tu puno posla. Ali dobro, to je najmanji problem. Je li u planu neka bašta? Pa Bože zdravlje, to je sasvim deo života na selu, ne bežimo od toga. U selu ima škola do 4 razreda, imamo 15 učenika, a od infrastrukture imamo bežični internet, seoski vodovod, uličnu rasvetu, dobar signal za mobilnu telefoniju i mi se stalno trudimo kao mesna zajednica da te uslove poboljšamo, odnosno da stvorimo uslove iz 21. veka u jednoj netaknutoj prirodnoj sredini i da taj sklad ne poremetimo. Ja sam Filip Spasić. Ja sam poslednji učenik ovde u Lipovicu u školi. Nijedan džak nema, sam se igram, sam sve radim. Kad završim 4. razred ću preći dole u Lebanu. Kad završim 4. razred škola će da se zatvori i više niko neće biti doma u školi. Ja sam se doselio ovde 71. godine. I ovde živim sa babom. I Kosovo se nalazi preko ovo brdo, što se vidi tu,
drugo brdo, tamo je Kosovo. Ravno Banja se zove, ona je pri Kosovo. Međi se s Kosovo. A mi se međimo svelju glavu. Ovde se živi dobro. Ko hoće da radi, da živi, dobro je. Ja sam ove zgrade sve sam napravio s mojom rukom. I ovu dugačku zgradu, 22 metra. Dugačka, ona je 12-15-7. Ima li neki komšija ovdje? Pa komšija mi je prvi Vojča. On je prvi komšija tu uz mene. Ima još neki? I Žika Spasić ovdje. Drugi, ima ovaj Nikolić, Nikolić Goran ovdje, s te strane. Drugi nema da žive ovdje, niko. To smo, sve. Da li ima nade za opstanak sela Lipovica iznad Lebana? Vojislav Nikolić je davno otišao iz sela i sada je doveo unuka Andreja da mu pokaže rodnu kuću. Sa zetom je u Borči napravio eto selo i dao mu ime baš po unuku. Aki, da ti kaže deda. Ovdje smo došli da ti deda kaže. Deda se rodi u ovoj kući, vidiš toj staroj. I išao je gore, tu je živeo, išao igrao se, išao je gore u školu. Odavde, 3 kilometra, gde smo snimili školu, do 4. razred. Pa posle toga je deda išao dole, na drugu stranu, u Klajić. 12 kilometra, svakog dana išao u školu, 4 godine. I tu je živeo i tada, pošto nije bilo put, deda je morao da napusti ovo. Sad se ovo zanavlja, obnavlja i ti možeš ovde da formiramo, ako etno selo u Beogradu ti dobro radi, da formiramo i ovde jedno etno selo. Da bi mogli, jer čuješ ti mene, da bi mogao, ovdje ti pomogne deda da tu napravimo etno selo, možda napravimo i za skijanje zimi, a leti da bude za uživanje, razumeš? Da napravimo i ovdje jedan hotel. Znači, ovdje možemo da čuvamo krave, da čuvamo eto takvu bulku, da muzemo, da pravimo sir, domaće hranu domaću, da ljudi kad dođu, da sve bude ovdje prirodno i domaće. Možda će Nikolići i Đokići da ulažu i u Lipovicu. Za sada tradiciju i običaje neguju u Borči. Videli ste deo naše praznične emisije koju snimamo baš kod Andreja. Ovo je Andrej, a ovo je Andrejevo selo. Tako je. I da kažem u Beogradu. Tako je, nadomak Beograda, blizu centra grada. Srpsko Andrejevo selo, pored sela imamo i te vajate koji su nalik iz 19. to jest kraja 19. i početak 20. veka. Od cigle, blokova, dasaka, gredi, sve je skupljeno po celoj Srbiji, nema ništa novo od kaldrme do svih sitnih detalja koje smo mi ovde skupljali. Zidali smo punih šest godina i tek smo sada to otvorili. I kome ste u stvari otvorili vaše kapije da upravo uživaju u nekim starim vremenima kada su se porodice družile, kada se znalo šta je trpeza i kada su ljudi oko trpeze se i radovali i pravili životne planove i uživali ukusima naše kraja? Otvorili smo pre svega za Beograđane, a ujedno i za celu Srbiju. Svi gosti su dobrodošli da osete kako se nekada živelo u Srbiji. Thank you.
sa, hop, sa, sa. Kakve mogućnosti nude sela Despotovca i šta raduje, šta muči njihove domaćine? Gledajte u sledećem izdanju emisije Znanje i mane.